šta ćemo da obiđemo sve u Čačku, zato što Gajdobre ipak manje mesto, pa možemo da prvo da prošlo moramo da vidimo, da. Bićemo dakle, tamo u jednom, idemo prvo u kafić, pa u pub, pa u onaj restoran, pa u kafić, pa u pub. Pet komata, pa vi vidite. Da, evo nas na Preljine, Preljina, naplata rampa i ulazimo u Čačak. I idemo na prvi izlaz, idemo u kafe Kapetan. Tamo nas čeka Kosta. Tamo nas čeka Kosta, a nije Kuzmin sin, već je Kosta iz Čačak 94, Kvantox. Ja mislim da ćemo morati da izgovaram uvijek cijelo ime. Nadam se da nećemo morati, ali ćemo se upoznati. Kad kažu ljudi Čačak, onda znaju šta i kako. Tako da, sada ćemo da prođemo kroz Čačak, je tako, prođemo kroz Čačak. Da, ovo je sad onaj deo puta, stari deo puta. Uvijek je ispred nas, kao što vidite, kamion. Evo ga, Motel Livade. E, tu je bio onaj dnevni boravak, odakle god dolazimo, igramo u Čačku. U verovatno najhladnijim sobama u istoriji čovečanstva. Zalediš se dok se kao odmaraš i onda kao imamo tu popodnevni odmor, što je svima teško padalo jer niko nije spavao popodne. Ali uđemo u tu hladnu posteljinu, jedemo tufakije posle, ili tufahije. Pre će biti tufakije. I igramo ovu Čačku, tu smešteni. Zaista svaki put smo boravili tu, 10 godina za redom. Mislim da je sad naravno Čačak drugačiji, ima da mnogo više smeštaja nego tada, ali prosto to je bilo destinacija. Sad ćete vidjeti, nema što da mi mnogo smešta. Da, eno vidiš tamo smeštaj, vidiš tamo smeštaj. Reportaža i snimak bez Kuzminih priča o Winston Juba Ligi, tamo Winston Juba Liga, tako? Jeste Winston Juba Liga i mnogo dobrih utakmica protiv Čačka, borca iz Čačka. Najveći rezultat mislim da je bio u onom periodu kada je Mira Radošević igrao za Čačak, pre prelaska u Partizan. Zaista neki neverovatni poeni Partizanu i Zvezdi. Uvijek ponosno kažem da Beočinu nije dao mnogo, dao je 13, 4 iz igre i 9 sa zato što ga je Kuzma čuo. Između ostali, čuli smo ga jako dobro i pustili smo da drugi igrači. Znate onu teoriju, neka drugi igraju samo da Mire ne daje, to je u ovom slučaju palilo i uspeli smo da u jednom prilično dobrom sastavu odgovorimo Čačku. Onda je Bukumirović igrao za Čačak, mislim da smo tu bili čak i poraženi ili ne mogu setim rezultata, ali svakako je bilo neizvesno. Kad ne može da se seti, onda su poraženi. Ne, to je uopšte nećem tih utakmica. Posle 500 metara. Evo za 500 metara smo na kružnom toku, tako da idemo pravo na Moravu, doperemo ruke da vidimo da li to daje neki šut, vidite ovo, vozim bez ruku. I da krenemo sa reportažom iz Čačka. Ideja neka je da možda u nekom trenutku dalje je moguće, nevjerojatno. To je drugi put zredno, sjef. A, dobro, dešava se. A, gde je dobro. Ideja je da možda uzemo malo i da šutiramo, a vidjet ćemo šta planira Kosta, šta planiraju i mi ne znamo, samo smo definitivno srećni i ushićeni. I... A koji izlaz idemo? Pa šta je rekao? Šta nacite tamo? Desno? Da, desno. Da, prema centru. Definitivno je ideja da malo i šutnemo na koš, ali je pre svega ideja da upoznamo klub, da malo procenjamo gradom i sve to ćete vidjeti u nastavku ove reportaže. Tako je. Evo nas na Moravi. Čekaj da okrenem. Evo nas na Moravi ovde. Snijem malo mene jednom, dobro, budem u jednom videu, jednom snijem. Evo da nas kažem na Moravi. Nebo plavo, Morava plava, čisto ofrali smo ruke, u stvari opraćamo ruke za šut. Naši za šut. Naš domaćin Kosta je tu. Bravo. Tu je i Luk. Domaći podcast. Nisam mogao da ga ostavim nigde usput. I nalazimo se kafe Kapetan, je li tako? Tako, tako. Ovo je nešto novo, par kod Vrcala. I ovo je dve godine, par godina staro, tako, šetalište. Ne, ne, kafić kao kafić je staro, ali ovo je to. Pre par godina, da. Kosta je rekao da je ovo najbolji kafić i mi moramo. I mi mu verujemo, da. E, i bit ćemo tu neko vreme uživati u bojama Morave i neba. I Luka će sad opere ruke u Moravi. Ja se razumio, ne zato što su prljave ruke, nego zato što postoji. Što ćeš da pogodiš, da. Da, postane bolji šut i Luka ima želju da se i dalje takmiči i da šutira. Ajde bre čoveče, šta? Ajde. Proklizaću života i moga bolje gasi. Daj ruku, umoči jednu. Pusti. Ajde, ajde, priđeš malo. Pa ne mogu više. Dobro, dobro, dobro. Ajde, peri ruke. Nemoj sad, nemoj tamo daleko. I sad, ovako, i sad i vi imate dobar šut.
Daj mi sad ruku da izađem iz ovoga. Sad kao, skoro da sam ja oprao. I posle ćete vidjeti kako to izgleda. Da, još smo u kafiću, kako smo rekli, Kapetan, da, i evo nas na Moravi. Kosta nam je zaista dobar domaćin, Kosta nam je ispričao mnogo interesantnih priča i inside i ovako, i pričao o klubu. I outside i inside. I inside i outside, i tu smo kod gradskog stadiona. Utakmica je danas u 6, mi ćemo imati, da kažem, manje vremena nego što je bilo u Gajdubri za neko odsunjanje okolo, ali ćemo... Veći grad. Idemo da klopamo prvo, pa ćemo onda idemo malo i do hale, onda gledamo utakmicu i posle toga slavimo pobedu Čačka. Ne zato što ne volimo zdravlje, već zato što smo trenutno u Čačku. Naravno. Evo nas kod brana, naravno, to je iz pravca, iz Beograda s leve strane. Tako je rekao Kosta, mi mu verujemo, već smo jeli ovde, neki od nas, a neki nisu. A gledajte se kako se nas dočekao, crveni tepik. Evo sad se prostire. Izlazimo od brana. Eto. Da, to je tako kad se ne uvuče, da. Izlazimo od brana, lep je dan i dalje, 4 sata je, idemo do centra. Idemo da nađemo Velju. Da nađemo srpski pub. A utakmica u 6, tamo ćemo biti ranije, tako, a posle toga se nadamo pobedi. Ćemo da sjajemo iz hale, da. Ćemo da pozvani smo da budemo gosti u... U Royalu, da. Tako da idemo redom, sve po presu. E, pošto su ruke oprane, oprate, umoraj, čekaj da nauzem lepo, da nađem lep ugao. Sad će Luka da pokaže da li je ta, da li je to istina. I držiš jednu ruku. Ne, najbolje sve ja je. Pa nego kako. Čekaj da uvatim kadar. A šta, slovo na bacanje? Aj, dobro, aj, dobro, aj, dobro. Bolje nego prvo. Evo sad ovde u Kuzme, da lepo vidite taj ugao. Ajde. Opa! Čekaj, ja koji nisam pravo. A sad Kuzma. Daj mi ovaj... Ono prve dve su bile zezanje, ajde da se razumemo, da se ne znamo. Idemo odmah na tri. Oni mislio da je ozbiljno. Ali ova trojka koju sam šutirao. Čekaj, da tu uvatim i tebi koš, ajde. Ovo je stara trojka. Bolji je moj bio prvi, znaš. E sad, dok dje dode po loptu, kako ste vidi šta ima kod vas, nam je u Čačku jako lepo, jeli smo pečenje, uživali, šikni jednu odatle. Da, da. Da, da. Bolje ovo da ne puštamo, znaš. Treća ulazi, znaš. Treća. Ali da se razume ko je parao ovaj, u Moravi. Evo, zovi profesionalce da skinu. Ko će kome na krkače ovdje? Evo ja ću, aj snime ovo pa me vozi u hitu, drži. Ne, dobro. Čekaj im. Dobre. Ajde. Ajde, dobro. Ništa, preuzmi ti da šutiraš. Da, evo. Evo trojka, pošto nije malo sve moglo trojka da uđe. Uzmira, tu sam ja. Ja, džubre. Jedna ruka. Opa! Jednoruki Kuzma. Dime ovde grafit, kako to izgleda. Neće da uđe, svi izgledi ovde čutke to. Evo nas u srpskom pubu, sebe, šta tebe da snijem. Evo nas u srpskom pubu i došao je Darko Velja. Ako ne se sad... Čekaj. Malo si ispao iz kadra, ali si bilo pivo. U svakom slučaju, osim što pravimo planove za budućnost, spremamo se za utakmicu, iako počinje derbi za kojih sat vremena, 25 minuta. Kratko. A mi idemo da gledamo utakmicu zbog koje smo došli, Čačak 94, zdravlje.
Nažalost, ne možete tu utakmicu vi da gledate nigde na redu. Da li ima na YouTube-u, a? Vratno ima? Ne znam. Mi. Ali, radimo mi na tome da se malo, se ovo... Da kažem da dođe do većeg broja ljudi, zato što zaista se ovde radi dobar posao. Znate, verovatno, svi koji brate koške da su bili u polufinalu kupa. A sad mi hoćemo da vidimo kako to izgleda iz prve ruke. Zdravlje, nažalost, trenutno u nekom stanju da su poslednji na tabeli, da će verovatno da pređu u B ligu, gotovo izvesno. Ali mi smo tu da pozdravimo naše domaćine, za sada nam je sjajno, put gde smo sve bili, hajde da sumiramo. Da, evo da pogledate kako izgleda srpski pub u Čačku. A osim kapetana, bili smo kod brana, to smo sve snimili i evo nas sad ovde, pošto je ovo jako blizu sale, tako 10 minuta. Tamo smo parkirali, malo šutirali i to ste videli, nažalost. To je 2 minuta ste dovedeli. Našu veliku žalost. I čekamo da počne utakmica, bit ćemo tu dok ne počne. Najavljuju da zbog derbija možda bude manja poseta, mada ne brinu i kažu da je Čačak 94 najgledanija ekipa u ovoj sezoni i mi im verujemo. Evo nas, ponovno. Idemo kroz centar Čačka. Radovi su, da, radovi su iza nas, ali idemo prema... Koji crkvi, Veljo? Crkvi. Neko? Glavnoj gradskoj crkvi. Crkvi, šta? Da. Prema crkvi, šta sad mi tu izmišljamo? A koja je crkva? Da, ne znam, je čovječ. Bio sam jednom. Ja nisam Čačan. Da, Veljeno opravdanje da nije Čačanin. Ja sam čačanski zek. Mada bi se imao drago da stigli iz toga. U svakom slučaju idemo ka dvorani, je li tako, Velje? Koje, da. Jedna od znamenitosti Čačka, kuća Radmila Mišovića. Da, da, jedne od legendi. Kažu da je istinita priča, da je Radmilo sreo Kiću, kada je Kića bio izabran za najboljeg igrača Evrope. I ide čuvena rečenica. Vidi ga, kaže, prvi u Evropi, a drugi u Čačku. Tako da, kažu da je to istina. I sad će da nas tuži Mišović što smo snimali kuću Areiza, i tužiće nas Kića što smo rekli da je drugi u Čačku. Znači imamo duplu tužbu. Baš nas briga. Mi imamo Velje advokata. Evo nas... Velje čačanski advokat. U hali. Kraj Morave, da. Tu je i Luka. Tu je obezbeđenje. Tu su tereni. Gde god da odemo, Morava je tu. Tu su tereni za basket. Ovdje imam 5 košu i sad 1, 3 na 3. Iskorišćeno sve. Objektivna publika tapše i pozdravlja igrače Čačka 94. Šta? Moguće je da pravdu na ovom susretu deli Jelena Smiljanić, supruga Aleksandra Smiljanića, mog bivšeg saigrača. Uzma je prepozna odmah. Izgleda jedini ženski sudija. Ali ne mogu da dobacim do one druge strane, tako da još nisam siguran. Jeste, sigurno. Proveli smo. Inače, u zdravlju imaju dva strance. Jedan je Jordan Callahan, nisam to za njega. Drugi momak sa brojem 2. A ovaj nosi 67, što su rekli? 67, nikad nisam čuo. Znači, rođen 67. Rođen 7. jula, ili 6. juna. Naravno, zakasnio sam da ovaj uključim dugme. 21.11. za Čačak 94 posle prvih 10 minuta poprilično dobra odbrana, a u prvih 6-7 minuta i odličan precizan napad. Vidjet ćemo kako će to se odvijati do poluvremena. Poslednji napad. Ovim košima 38-21, slobodno bacanje za Čačak i
1,6 sekundi do kraja. Ekipa Zrada iskoristila bonus. Srolić, se beš ovaj dečko predio Srolić. Grojić. Grojić. Četiri desetinke, nema više vremena, nije pogodio. Dakle, 38-21, prvo poluvreme. Posle napad u trećoj četvrtini. 60-44 za domaćina, da vidimo. Faul i koš. Ostalo je još 4,8 sekundi. Prilika za 47. poen. Ali da vidimo. Da vidimo šta mogu za 5 sekundi igrači Čačka. Šteta za ovaj pokušaj, 13 razlike i vidjet ćemo šta nas čeka do kraja, očekivali smo lakšu utakmicu. Nije loša utakmica, tim što ima nekoliko stranaca u zdravlju koji su onako prilično, da kažem, interesantni, ne znam da li su dobri ili loši. I u suštini ovaj je potpuna kontrola utakmice. Potpuna kontrola utakmice, ko se kaša Čačka. Mi ćemo da ispratimo naravno posle četvrtinu i onda ćemo da se družimo sa košarkašima i ljudima iz Čačka. A u poluvremenu smo pokrenuli neke zanimljive teme, o tome će vam više reći sada Vlado Kuzmanović. Neću sada, nego jednom prilikom. Prisustvujemo i challenge-u. Završen challenge. Ali nisam znao da postoji. Baš je bilo interesantno. 37 sekundi do kraja. Napad zdravlja za 90-61. I da vidimo da li će, da morat će igrači Čačka do kraja da idu u napad. 29 razlike. Ide se tačno, Tatić postiže slobodno bacanje. Sekundi da imamo da li će ići na koš. Ne. I to bi bilo to. Utiske. Nema utiske. Dva gostovanja, dva gostovanja. Plus 59. Koš razliku. Ako hoćete da vaš tim pobedi kod kuće sa 30 razlike, Oko 30. U svakom slučaju kontrola u poslednjoj četvrtini, svega 11 poena zdravlja. Da, jeste, zdravlje imao zaista neke prazne minute i potvrdili su da su stvarno sa problemom u poslednjoj četvrtini. I to je zanimljivo nekoliko strana, kada je Kalakam, Lega, Sikari, koji mislim da bi mogli neki drugi bavi ovom tim mesto sa Ligu i sigurno jedno kola. Verovatno ne znamo situaciju kakva je bila tamo, u svakom slučaju zdravlje je posljednja na tabeli. Nije igrao Aleksa Nikolić, jedino njega poznajem iz cele te priče, moguće da je povređen, ali jedno dobro izdanje, 92 poena domaćina i svakako zaslužena pobjeda. I najmlađi su se upisali u listu strelaca, Tatić je ušao, Milenković je dao trojku, da.
ne samo da je bilo lepo što su i oni igrali što su opisali, već je generalno bilo lepo mnogo klinaca u dvorani. Do duše bilo bi mnogo više ljudi da se nije derbi igrao u isto vreme, ali bit će prilike, možda ni protivnik nije toliko atraktivan, ali što se nas tiče, sasvim dobro izdanje, dobro će ekipu. Evo nas na parkingu hotela Royal Residence, gde smo pozvani na večeru sa igračima i sa ljudima iz kluba, zbog čega nam je jako drago. Pričali smo već i sa igračima i sa Marko Marinović, još dosta ljudi koji su u Čačku 94, tako da evo sada ćemo da nastavimo tu priču, sve u svemu jedno jako lepo iskustvo, divno iskustvo i nema šta, nastavljamo dalje. Sledeće nedelje smo u Trstu. Ko zna li da smo sledeće nedelje? Imamo plus 59, koš razliku. I evo nas. Evo nas, krećemo polako i dobili smo jedan divan poklon, dres Luka i Kuzma sa 94. brojem Marlo 94. Kuzma dobio beli, ja dobio plavi. Plave majice. Dobili smo sve i zaista smo fantastično primljeni, igrači fenomenalni, momci su... Pričat ćemo u ovome u ponedeljak detaljnije, dakle sutra, u odnosu na to kad vi ovo gledate, ali zaista ceo prijem i cela ta atmosfera, cela energija je nešto što ćemo zaista dugo pamtiti i pričat ćemo o tome, vidjet ćete u ovom snimku, na žalost ili na sreću, moramo u Beograd, je tako Kuzma? Da, moramo da krenemo, ipak nas čeka malo duži put, treba odbaciti Luku, znate gde on stanuje. Da, pošto od Čačka do Beograda problem što mene odbacuje u Beogradu, ali šalu na stranu, zaista je ovo nešto što ćemo vam pričati i što ćemo ponoviti. Dakle, već smo napravili dogovor da ćemo se u nekom trenutku vratiti, tako? Da, apsolutno. Ono što je divno, jedna dobra atmosfera u ekipi, jedno druženje divno tih momaka. Proveli smo sada sa njima na večeri, vidi se da im je drago što smo došli, mnogi od njih gledaju podcast, nama je drago što smo gledali drugu utakmicu, nama je drago što na dve utakmice imamo koš razliku 50, plus 59, da. Imamo dve pobede i zaista smo uživali, a čuli smo da je umeđu vremenu i Gajdobra, to je Hercegovac, pobedio u Pirotu, tako da eto svakako neke lepe vesti i nadam se da nastavljamo s ovom nekom mini turnejom pa vidjet ćemo gde će nas put odvesti. Ljudi, ovo se zaista ne razlikuje puno od ovoga što mi radimo što se tiče podcasta, dakle ljubav prema košarci sa dobrom energijom i sa dobrim vibracijama, dakle to je otprilike to, znači nije ovo ništa neprirodno, ovo je što više nešto što se potpuno uklapa i što je jednostavno nama, da kažem sada, neka dodatna i obaveza da idemo da ljudima malo više pričamo o tim nekim sredinama koje možda nisu toliko, sigurno nisu toliko, da kažem, u prvom planu, zato što svi volimo Zvezdu, Partizan, svi volimo da gledamo Evroligu, ali ovde se košarka možda, a kada bi kažem možda i sigurno se igra sa nekom većom ljubavlju, sa nekom većom emocijom i to je ono što mi tražimo i što volimo, kako smo i krenuli u podcast i tako cela ova priča traje. S obzirom na to da sam popio 6 rakija, sad će Kuzma da vam kaže nešto za kraj. Nemojte nikad dozvoliti, Luka popije 6 rakija. Da, zato što onda pravi problem. Šalo na stranu, drugi put. Vidimo se, ovo posljednji snimak. Da, ovo je, odjavljujemo, imam i onako malo baterije, treba ubaciti sve ovo kad budem došao da pošaljemo dalje, da bi sutra bilo montirano, tako da veliki pozdrav iz Čačka, nadam se da vam se dopao ovaj naš drugi vlog u druženju sa momcima iz jednog grada koji jeste košarkaški grad i mnogo smo dobrih stvari čuli toga šta se dešava u Čačku i nastavljamo sa nekom daljom pričom, nadam se da će biti interesantni destinacija. A idemo i u Čarak, ne samo u Čačak. Čarak je tu odmah. Ako se vama ovo sviđa, drago nam je, pričat ćemo takođe o tome više i u ponedeljak, u svakom slučaju nastavljamo ovim tempom, budite uz nas i vidimo se. Ćao!